tako. Za ove naše kućne ljubimce. Izvolite. Da li vi, odnosno, da li ste vi ta koljačica koja šije, odnosno, ili pravi ili uvozite, ne znam kako je, vidimo. Ja ih pravim. A vi pravite odeva. Evo, ako imam dve slatke male podlice, deca dobro. To njih obožavaju. Evo, ako, mislim, ja ne praktikujem, da vam kažem, ja ne praktikujem uopšte da pravim neke euforije u vezi toga. Međutim, šta se dešava? Ovdje kod nas na Zvezdari, znate. Dobro. Odrađio sam se za neki desetak dana, ima neko održavanje kućnih ljubimaca, ali to će biti neko, kako da kažem, ono, kao neki mini maskimbal, znate, dobro. Za pse. Recite mi što imate recimo u tom, da mi ponudite i ženkica i mužjak su bele boje, francuski pudle, baš su lepe, pa možete nešto mi ovako preložite, vidim ovdje koliko ste naveli ovdje. Šijete i kao kaputići, šta ja znam, tako ovako. Recite nešto pikanto ovako za decu, šta bih mogao recimo da im kažem, da ih dovedem i šta znam. Ovako, ja šijem tri artikla, rolke, kiste mantiliće i tople kaputiće. Ako je to nešto kao maskembal, znači trebalo bi nešto interesantnije da bude. Pa recimo da bi oni ličili kao ljudi, recite mi te rolke, jel su baš ono uz vrat psa, baš uz vrat. I rukave imaju sve. Nemaju rukave, pokrivaju leđa, grudniko, trbuščić i vratić. A recite mi kako su urađeni kaputići, je li isto u tom fazonu ili ima nešto da je urađeno znači komplet, znači da se pokrije kompletno telo, nešto u tom fazonu, recimo ko Marsovat, šta, recimo ko, nemam pojma, ko vozač, recimo Ferrari, ili tako nešto. Dobro, ako mi razumete, koja je to vrsta pudle? Mala francuska pudlica. Dobro, ali obe su bele boje. Pudle ima u četiri veličine. Mala, srednja, velika. Mala, male, da. Dobro, Jel imate nešto tako da, mislim, znate Imam jedan model koji je sa nogavicama, u stvari njega sam tek... Jesu šire one, jesu široke nogavice ili one baš one uske uz nogu? Šire su, ali imaju gumicu dole. Ne, ja bih napravio fazu, znate, ono kao... znate ono ko mi recimo ono 60. godine što smo nosili one kao malo šire pantalone, pa recimo na taj fazon recimo bi napravio, čisto klince bi tako obukao isto. Aha. Znači u nekom fazonu da budu i pas i recimo moj klinac. Znači kada je najbolje bilo, da vi to ćete da vidite kako to izgleda ovo što ja imam, pa da pravimo variacije koje vam odgovaraju, ako je to baš maskembal, onda da baš napravimo nešto što bi bilo interesantno sa zajedničkim snagama. Jel imate nešto za nožice, za šapice? Da obuju. Pa da, mislim, jel pravite, štrikate, ne znam... Kao tutelice, jel? Pa nešto tako, recimo štipali da štramplice, recimo više. Znate šta, dođite pa da vidimo. Da vidimo šta bismo mogli u vašoj kući, to bi možda najbolje bilo. Ja sam na Novom Beogradu. Jel treba i kuću da povedem ili da donese slike? Možete čak i da povedete kucu. Ja sam, na primjer, šila jednoj bijeloj pudli maloj, imam sliku njegu. A recite mi za veće pse, jeste radili možda? Radili se sve veličine. Sve veličine? Sve veličine radim, šila sam kačket, na primjer, za jednu dogu. Kačket? Kačket je bio za dogu. Za ovu malu pudlu sam pravila šeširić. Imam sliku, reći. Šubara jeste radili možda? Nisam. Šubarice male. Sve što se mogla bi i šubara da se napravi. Mislim, apsolutno sve ideje mogu da se iskoriste, zato mislim da bi najbolje bilo da dođete, da vi vidite i da iz toga istrkamo koja je varijanta. Sada bi nama najviše odgovaralo, pa da to pravim. Jel postoji mogućnost da ja donesem neke moje crteže koje sam napravio, recimo, pa u tome vi da komputi, recimo, šta znam, recimo, u nošnji da budi ili tako nešto? Sve mogućnosti postoje, najbolje da znači vi imate kompletne materijale da vidite i da se izdogovaramo šta bismo onda još pa recimo recimo šta znam muškić nek bude dalmatinac, recimo dalmatinska nošnja, a ženkica recimo baš ono srpska nošnja, recimo tako, ako me shvatate. Ja bi ponao neki materijalčić da vidite da to možemo da izvučemo neku malo kao svilicu i šta znam. Od kojeg materijala pravite? Materijali su isto različiti. Od štofova, vonenih, karirane materijala, uglavnom za karirane materijale i za ove kiste manteliće je ono kao gumirano. E pa to bi recimo, to bi mi više odgovaralo, to kao ta kao kišna varijanta. Uradio bi jedan, da kažem, normalno jedno delo za njih, znači ono, recimo za kišni... A dobro, kakva je to manifestacija, nisam čula za to.
Pa to su klinci iz obdaništa organizovali, to je njihova ništa učiteljica i onda ovaj, da, oni stalno, sad je bilo, sad je bilo... Boji, pa mu napraviti leptir mašnu, pa mogle bi tu varijante. Pa ne, pa da, pa, zna, pa znam, volimo mi pse, eto baš oko njih, koliko toliko i klinci više zalažu, oni su, idu u obdaništa, oni su pravili prošle nedlje maske, malo znate, i ovaj, mislim za klince. Da. Pravili maske, bilo u obdaništu, bilo je super ovo, ono, međutim neki od klinaca koji tu iz kraja imaju pse, znate. E sad oni kad ih šetaju, oni ne znam, ženkicama stave kao malo suknicu, ono i kao došli na ideju, kao ajde, kao pitaju učiteljicu da u jedne nedelje organizujemo tamo ovo, ono, ajde, reko, mislim mi imamo dva psića, ovo, ono, možemo da ih dovedemo, nemam nekih problema da to organizujemo i šta ja znam. Pa reko, ajde, ne, mislio sam prvo korača, ja zvao korača, ljudi mi se smeju, znate. Zovem korača iz oglasa i ono čisto onako, baš sam vas nabasao da kažem, nisam planirao da vas nazovem, ali da ste oglas. Ja sam teo korača da nazovem, međutim, oni kad im pomenem to, pomisle da ih nešto zezam i šta ja znam, mislim, baš su neprijatniji ovaj. Kao da to ovaj, ali se vi dugo bavite time, nisam imao prilike, možda bi vas preporučio nekom mojim prijateljima, recimo. Peta imaju... godina. Koliko? Peta. Peta godina, ali ste imali kataloge neke, kako vi dolazite do ideja? Ovaj, sasvim slučajno. Ne, mislim, ne, ideje su, za kreacije. Prvi model sam dobila po modelu nekom iz Francuske, htjela sam da napravim prezent dobroj drugarici. Jel imate... I kad sam vidjela kako je to dobro ispalo, ja sam onda krenula da to radim. Da, ali ste možda imali možda prilike da radite neke na modnim revijama za neke pse, vidio sam na televiziji da su neke od manekinki, recimo... Ne, nisam. Niste to. Nisam taj kontakt, da li vam imo... sam radila za pet shopove neke i tako. Ja inače radim u marketingu, znate, ovaj, da li bi možda postala moguće kad bi došli da razgovaramo ovo, da napravimo, da kažemo, neku kreaturu, nešto što vi, recimo, ko što je radila Verica Rakočević za ljude, recimo, vi za pse da uradimo, da ja vidim da to organizujem salu i sve ovo, ono, jednostavno, kao neki do vrstu pasa manekena. Recimo, ako mislite da bi to... Odabrali bi, recimo, neku vrstu pasa, po mom mišljenju, ne bi ovaj put odgovarali tako ti psi, možda bi odgovarali, recimo, oni karakodlaki psi, razumijete, oni da kažu, ko manekeni da budu mršavi, da budu vitki, šta ja znam, tako i psi da budu, znači, ono, mršavi, vitki, šta ja znam, možete, recimo, od ovih manjih pasa, možemo samo da uzmemo, recimo, možda male čivave od ovih krotkodlakih pasa, ovaj, možda dobermanim bi bili idealni, mislim, u toj nekoj, da kažem, građi. Doberman je idealan pas, mislim, mršavi je, šta znam, možda bi, ako bi vas dovezu kod ovog prijatelja koji ga, aj, dobermane, možda da ih pogledate, vidite moju neku ideju, možda se sad malo zbunio, ali to mi je sad palo na pamet, znate, možda... Ništa me ne zbunjujete, ja sam apsolutno otvorena za svaki vid ovaj, razgovora, dogovora i svakog oblika situacije. A recite... Najviše mi se zavrlo, a ako biste mi pogledate kako to izgleda što sam ja radila, pa da imamo na neku bazu za razgovor. Da, a recite mi za pernate možda ljubimce, ste radili nešto? Niste recimo za ptice i šta znam, neke kape, znači isključivo samo za pse, a za mačke? Pa ne, jer mačke se ne oblače, one su kućne, jedino jastuke sam pravila. I to imam recimo jedan uzorak. One baš male, ono kad legne da stavi glavu. To može da bude i za mace i za kuce i to može. Tako da u tom smislu sam ja gledala u ovim težim vremenima, pravo da vam kažem, ja sam to kao ekstra job ovako. Ne, sviđa mi se vaša ideja, vidim da imate baš ono smisla za klince, ono, posebno volim djecu, imala sam kućnog ljubimca, živjela je s nama 17 godina, jedna, mješanac je bio. Pa dobro, mislim, da. Kupili smo ga sa planine i to je bilo božanstveno akuta i volim se, volim djecu, imam kreativnosti u sebi i... Kažem vam, najbolje bi bilo da dođete pa da mi razmijenimo taj iskustvo, da vi vidite šta... A da vas pitam, vidim da ste u kontaktu sa kućnim ljubimcima konstantno. Recite mi, ja sam još uvijek, nemam taj problem, ali imat ću ga za nekih par godina. Recite mi, da niste možda čuli u razgovorima s ovim ljudima koji su dolazili kod vas, ono bi, možda bi me zanimalo, recimo jednog dana i pas će i ženka i mužjak umreti, da li imate neko možda grobno mesto? Bilo je govora da će praviti se na Bežanijskom groblju. Dobro. Da će biti... Ako slučajno budete negdje čuli... U svim metropolama postoje groblje za kućne ljubimce, jer to je normalna tekovina, ali još uvijek kod nas... Kod nas još uvijek nije. Postojala je ideja da se pravi na Bežaniji,
ali nije realizovana. Da. Jer moj prijatelj ranije kad imao je psa i on je bio veliki ljubitelj, on je imao i konje, znate. Možda se čuli za kako se zvao pobjednik. Čekaj da pitam Milena, kako se zvao pobjednik ovaj Johnny-ev? Ne može se sjeti. Imao je pobjednika jednog, pobjeđivao na beogradskom pobjedniku, baš je bio konj super, ono preminuo je pre 2 godine. I on je baš jurio, znao kad je jurio, kaže, oj, ja mu se, mislim, možda sam mu se smeo, on kaže, imat ćeš i ti taj problem jednog dana. I ovaj, i on rekao, ajde čisto da pitam, rekao, ovaj, i on ne znam što je uradio s njim. Htio je da ga sahranim, znam da je jurio ono, da je poglasio, me tražio, čak je, jednom prilikom kad sam bio tu kod njega, čak je zvao oglase ovo za grobna mjesta, znači, mislim, da, mogu da vam kažem slobodno, među nama rečeno, ovaj, gdje su bili ljudi, znate. On je to teo da kupi grobno mjesto na jednom od naših groblja, nije bitno kom. I ovaj, uveče je htio da se došunja, da sahrani konje, recimo na Bežaninskoj kosi, nije bitno, znači kupio bi grobnicu. Međutim, tu je ispalo neki problema i šta ja znam i nažalost ovaj, on je otišao u kobasice. Ništa, gospod, kad ja da vas nazovem, ovaj, ja bih došao danas i utorak i kad bi mogao ja sutra navratim kod vas? U večernim satima. Ako ništa ne radite, možete i večeras. Pa nemojte kasno je sad i djece, ono, recimo ne ide oko 5-6 sati sutra posle podne. Kasnije bit ću, posle sam već zakazala nešto. Već imate ovaj reviju. Dogovor neki, tako da... Ovaj, dobro. Ajde da vas nazovem ja sutra, onda posla oko 6 sati. Jeste kući? Pa kažem vam da ću biti u gradu, zakazala sam neki susret u pola 6. Pa dobro, najde se čujemo sutra za prekstra onda. Može. Prekstra da recimo nemam ništa zakazano, aj možemo i fiksno da se dogovorimo za prekstra. Važi, gospodin, hvala vam puno. Prijatno.